Ljudi, vi mislite da je ova igra samo zbog 10.000 evra? E pa nije. Ovde u pitanju i čast. Bogoz... Zaboravio sam da pričam. Ovo samo izolacija. Znači, ja igram igrice, Goca gleda neke serije, brate. I uhvatim kameru da progovorim prvu reč ko beba neka. Bu bu ga ga. Klasično čim uliko blemo, blemo je na Instagram. Na TikToku blemo. Na TikToku ima jedan izazov ili neki klip što je Goca videla. I želim da ga probam. A ovde je taj klip? Gde? Tu je. Nema ga, zašto lažeš ljude? Pora da zalepiš za nešto što nije čokpas. O! Oho! Nizak sam! E, viš kako meni sad? O, evo kako je tebi. To će biti dobar klip, ako se slomi. Okay. Uvuci ga malo. Oh my god! Već papir luni. Sve si mi upropastio. Pullover again, brate. Koji išao na prvu pomoć, možda se relatuje. Ja sam imala predmet prvu pomoć dva puta. Kaj? Zašto ne radim, ne TikTok je radio. Oho, ne tako. Ko će to skuplja? Ko će brisat dupe? Tebi treba ovoliko papira za dupe. Da. Šta, kome treba već papir? Fuj! Nema, jes govor, šta mi provocijaš? Ljudi, ovo je čokoladni krem, ali gadam, brate. Muku s govoru, da? Ovo inače ja proizvodim. Ovo je najgori klip, brate. Demolitizam. Pa te hvataš tomu. Šta ćem sad svojim, brate? Ubaci već što, zapušit ćeš je. Neću. Oćeš. Pa kako? Zapušit ćeš je. Šta je najgore što može da se desi? Neću možda opušit. Vidiš da se okej. Dalim ovo. Šta je bilo, ništa se ne znaš. Mi ćeš zapušiti! Ovo je normalno. Ne! Gledao sam 5 minute crafts. Nije tako. Jesi? Ne, to je skupo! Skupa je i nova WC šolja. Znaš šta će nam doći po ovom vandrenom stanju, neki da nam otpušu. Pa lepo miriši. Ne! Ne više sranja, sve da nemamo više ni WC papira. Ne, ovo je loše gdje, staj. Stop! Why are you running? A imamo šipke. Ne, gledaj sam. A Dario. Goco! Pa ti si krije. Ti si krije, tvoja ideja je bila da lijepimo WC papir za plafon. Jesam ti rekao da ćeš začepiti WC šolju? Jesam ti ja rekao da... Imaš jako lijepo oči. I zamisli da ne možem dočepi, mi da zovemo majstor i kao kako ste začepili, pa snimali smo klip. Ajde, gurni ruku, ajde. Neću gurni ruku, nisam dovoljno plaćen. Zašto si to uradio? Znam, debil sam, bre. Ajde kamen papir maka za ko gura ruku. Ti si začepio. Ajde kamen papir maka. Nijesmo kamen. 3 pobeđe. Ne. 10 pobeđe. Ne. Znači, kad ja pored tebe moram da očepljam. Pa ne mogu ja da očepim, ja samo kao stara tenzija za klip, razumeš? Minute crafts! Oh yeah! Gdje idem igram igrice na kompu? Ne možeš, ti si ovo uradio. Nije ništa smiješno, ti si kriv za sve ovo. Ljudi ćemo gledati na YouTube kao očepljam već šolju. Evo pa mail. Viš da ja radim nešto, slikam tam mail. Zapelo je. Ne može. Ajde gledaj, idem na YouTube. YouTube ima odgovore sve. Ti si krije za sve ovo. Oh my god. Čekaj, gledaj, da se moram da jedem. Nijema jesti, ja moram WC. Samo nemoj prepuniti.
Niš, samo smo zaboravili da sipamo mera. Kako bi mi bili živi da ne postoji YouTube? Ajde probamo još jedno. Ne, uzmemo cijelu rolu opet. Ne može. Da ga poljubim da se zahvalim. Ne mogu da verujem da smo bukvalno snimili ono tutorial kako očepiti WC šolju. Ja se gađem kad čekijetam. Ko još? Ajde skala izbrinem bambu i mamu. Sad neke osobe koje gledaju ovaj klip su fazono gotovo je, izašli su iz WC-a, inače ne volim kada oni snimaju WC-o, žao mi je, bukvalno isključi klip, ili ostatak klipa će biti u WC-o. Znaš što ti snimaš, koliko bi ja sam snimala ovako, ovako, e čao ljudi kako ste šta radi, evo pa reci ti vidiš kako meni ti išlo. A šta fali, sam se sanjališ, sam uđeš u kadar. Čao ljudi, išlo mi. Ako se sećate ovih CD-ova, vi ste onda OG na ovom kanalu. Snimaš? Vidjeli ste naslov, ko duže može da izdrži u najtopljoj sobi, dobija 10.000 evra. Nemam 10.000 evra, zato ćemo koristiti novu, kako se kaže, currency. Zato ćemo koristiti novu, najpopularniju, najskupliju valutu, a to je... 10 rolnih papira. 200 sheets. 200 listova. Prozor smo zakrpili da bi to potao što manje izlazilo napolje. Ovo da bude babom. Što tako, nemam da malo manje glasno. Preko da curi uz, da nema padanja. Ali dalje je glasno, ali je manje glasno. Plan je da napunimo kadu vrelom odome, će sve više se zagreje vrelo oko nas. Imamo tu puno slojeva odeće i svakih 10 minuta ćemo oblačiti novi sloj i ko zadnji izdrži, taj je pobednik. I taj nosi WC papir. Ovaj drugi, kako će bristi dupe? Kako će bristi dupa ako izgubiš? Pa... Dame, ne pričaj o tome, ne želim da znam. Prekini. I don't... Ne! Stane! Stop it! Ne želim da znam. I don't... Bam, baram, bam, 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 bam. I don't move! Slušaj, pa. Nisam osjeti. Zbog pare. Slušaj plan, idem u dnevnu sobu i umjesto da se kuvamo kao u WC-u, pošto se ne kuvam sad ništa, radimo vežbe. I onda treniraš greješ, šta razumeš. A ovo, znaš šta se fora? Svim ljudima sam neko dodao iz klipa koji misle će biti u statku WC-u, sad neće biti u statku WC-u. Nemoj da otići iz klipa. Pa već su otišli, ja sam neko dodao. Po što bi otiš? Pa zašto ne vole WC? Pa ko ne vole WC? Neki ljudi. Napišite u komentarima ako ne volite WC. Ali džava kad su izašli niko neće napisati. Ajde! Aha. Sam povuća. Aaaa, vruće ti slovo. Jako je vrelo. Uspjela hlad. A tada ćemo pola sada da se ohladi. Ali ako pratimo ovu vodu. Da, pratim. Jako je vrela džava. Promoši sam. Još jednom sam ja heroj. Been a long day without you my friend. From where we began. Hvala ti, Deli. Dobro ste nas služili protiv golubova. Nisu dobro, uvek su bili tu golubovi. Mislim da takmičenje nije dovoljno zanimljivo. Što se gledaš da li si lijepa. Gotovo, najlepša si devojka, najlepša si osoba koja postoji. Mislim da nije dovoljno samo s takmičenjima. Mislim da moramo da uključimo faktor sreće. Ko izgubi mora da oblači jednu stvar na sebe. Kajem papir ma kaze. Ovo je znao komšu što nam buši gore. Ne, ne, otkone gore i dole, ne.
Ne znaš što reći, daj mi na očare, kao da će mi to išto pomoći. Ne, vraćamo se u BC, brate. AKZ. Dajem papi na AKZ. Kajem papir ma kaze? Ne, zašto si bezobrazan? Ma kaze? Ne, ovo je to da... Da! Ne! Čin, čin, tri. Oooo! Ne, može! Ne, može, može! Čin, čin, dva. Ne! Ovo je učin, može se staviti. Staj, ne može se. Ajde, čin, čin, nula. Yes! Žao mi ako ne znam kako si igra čin čin. Aaaa, kucu! Kucu! Kolo sreće se okreće, meni je jako vruće, peku me uši. Kajem papi makaze. Termalno za skijanje. Sljedeća runda koja igra? Opet bottle flip. Oooo, kao krenuo, da? Da. Yes, hi please. A ne! Tvoj nos izgleda kao srce, ali je obrnuto na opačke. Dajem papir makaze. Jej! Ne može! Šta ću mi da? A ne! Ne, ne! Ne, ne, ne. Toliko očaj mi izgledaš da vredi, ne? Znači ti spar, ja sam ne par. Par, ne par, bim, bam, bus. Ja sam ne par, pobedio sam. Koliko si brzo, brate. Što? Izaš ko najbrža baba u bloku, ne znam zašto, brate. Pam, prozor, a? Šta ćemo? Kajem papir, ma, kaze. Jej! Jedna žuta jaknica samo za tebe. Ili izgledam kao da mi je vruće? Da. Pošto mi je vruće, brate. Znači, uši me peku, brate. Ovo je meni isto vrućino. Imam osjećaj da ne mogu da osjetim bol kroz ovoliko jakni. Udari me s ovim. Ne, udari me sve snage. Sve snage! Sve snage! Jače! Jače! Što si osjetio prlje veša poruba? Kajem papir ma kaze. Tu da mi udariš, ne u glavu, tu, ne u glavu. Moram se zamješ kada je snežna uluja. Buraz, izgledam kao snežna uluja. Ljudi, brkovi mi se znoje. Koliko je sati? Ne znam što je. Tačno 8, ne zaznam se, ne zaznam se. 8 sati? 20.00. A ja trnam prozor zašto moram da aplaudiram. Aj, dobro. Dobra ideja. Da. Ostavo, nije ovo... Ne... Ustani. Nije ovo tamo mičenje, nije. Ostavo. Znam da izgledalo kao malo se sprdamo, ali svaka čast zdravstvu. Svim doktorima, svim medicinskim sestrama i braći, kako se kaže brat? I svim medicinskim tehničarima, celom osoblju u bolnici, od čistačica do portira, do svih ljudi, svakam čast, hvala vam od srca. Zahvaljam se zato što možete mu uskoro ići kod njih, jer meni je prevruće. Ne, ništa ne boli. Meni je dobro.
vi mislite da je ova igra samo zbog 10.000 evra, pa nije. Ovdje je u pitanju i čast, pitanje o tome da li sam ja bolji od Goce. Vi mislite ću ja odustati i priznati da je Goca bolja osoba od mene? Nikada! Moje krvi je ili da pobedim ili da umerem. Moje krvi da ne zna pričam! Moje krvi je ili da pobedim ili da poginem pokušavajući. Čekamo da ti odustaneš. Možda da ti odustaneš. Ja neću odustati. Ti hoćeš da ja budem simp, da odustanem zašto si ti dama? E pa ja nisam simp. Ja sam Sims! Aj snim onaj TikTok za Sims. Aj. Dok su se smeo da se preznoja cao. Napata la mara ravati, eri su, eri gada sila wahauna hut mrvati. Ja sam Sims 2. Nisu radili animacije, tako što ono ne staviti. Tira ma! Oh, mat mana, hej, hej, ma wal. Lera bi našal, eno ne zelo kubane, eno bi rajka, eno ma ma. And I'm gonna go to the oh my money, hey, hey, my wall, name it Vina. Hey, hey, how about Bobby T, name it, oh, but some of the wrong days, kick about it. Let it be that child, and it was a little and a bit like that, and my love, my love, and izvini, pevaš se unu u Simsa. Okej. Ovo štira probaš. Goc u Simsu, part 1. Game loves me now, it's a couple of seconds of MGT match. This girl is friendship, and then over that snout, and you stop our gun down on it. Fuah, fuah, is the bad kind of one, is the twist of what I was in it. Arrest him, is a girl like that, underwear. Sos ćeš vruće? Da, brati, ja ne mogu. Imam jednu ideju. Koja ideja? Naaa, nema ništa u frižderu. Nema Goca ništa u frižderu. Nema ništa u frižderu, izlaz napolje. Nešto moram da ga izriva, nisam izrivao za mazivače. Pa da, znaš kako je prljav sad. Kada je bio zadnjih 6 mjeseci? Pa tad nije bio prljav. Što da vidim ja sve ok? Za mazivaču nema svetla, moram to popraviti. Crklo svetlo, daj da poprim ja. Ja sam majstor ove kuće. Ja ću to popraviti. Ja sam muškarčina. Mi nijema svetla. Ja sam muškarčina. Malo smrdi, aaa Gocu! Nema čitovanja ni za kog. Imamo mlijeka, brate. Ja Gocu, znači... Ja ne odluš. Odustaješ? Da, čemu ga mi, brate. Sin. Nemam ga se pomjera. Otvarim prozor. Odustao sam, ajde. Prija, gdješ da te skinem? Pomozi mi. Evo sekund, samo da te ukadriram. Ovo kao kad si mali pa spavaš u poli na vredu. Ljudi, mislim da sam zarobio Goca. Mislim da sam zarobio Goca. Proje da se izvučeš. Zašto policajci ne koriste ovu tehniku? To je dobro. Jesi dobro? Dobro. Neki kažu da nikada nije ustalo. Zašto sam ja to rekao? Dlanovi su se znojili. Au, brate. Znači, obrve su mi znojave. Aj, joj, skrno sam mokar. Oj, da! Otkrili se, ovo je, makice su, ovo je mokro. Aj, joj, skrno sam buđav. Aj, joj, mi sad nemamo vode da se istuširamo. Nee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 e